nekako imam za potrebu da vas pozdravim ispred Šekspir festivala. Mi smo onako mlad festival, tek počinjemo, pa nam je drago svaki put kad imamo nove gledalce ispred sebe i da nekako to što radimo dobije neki odjek. E sada ja nemam nikakvu brigu oko svih ovih termina i organizacija. Oni koji treba da su ovde, oni su ovde. Ima jedna pozorišna priča koja uvek mi je onako jako draga. Kada su pravili anketu i pisali knjige o tome šta je najviše uticalo na američko posleratno pozorište. A onda su listom svi kritičari, svi su rekli, glumci, reditelji, to je bio Grotowski. E sad, Grotowski je igrao svega jednu predstavu za 30 ljudi. Znači, 30 ljudi je presudilo da je najveći uticaj na posleratno pozorište u Americi bio upravo on. Prema tome, mali broj ništa ne znači, kažem, to je... Izabrati. To su apostoli. To znači da treba da su oni koji treba tu su. Hvala vam što ste došli. Hvala vam što ste došli. Ovo je jedan jako zanimljiv i dobar ciklus filmova. Naš dragi gost Saša je tu da analitički poveže te filmove sa Orsonom Velsom. A ja vas pozivam između ostalog i na naše predstave u Vili Stanković. Ovo je deo našeg pratećeg programa, tako da verujem da ćemo se i nadalje vidjeti. Hvala vam.